saved me. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Bombića. Danas ću vam pokazivati malo neke napade u operacijama i pokazat ću vam moju novu bazu, to jest evo već i sad vidite. Znači napravio sam je pre par minuta i vidim da mi sad nije dobro, pošto su ovi mortari malo preblizu jedni drugih, ali dobro, to će se sve srediti. Pokazat ću sam napad u operaciji. Ovo je znači bilo nešto najgore što sam ikada uradio, ali dobro, šta da radim. Znači, pogledajte koliko je healtha ostalo i pogledajte koliki je njihov domet. Samo pogledajte, čekajte. Ajde. Evo ga, znači do ove statue plave i ovom isto. I ja budala, umjesto sve da ih povučem do te plave statue, ja idem na mortar. Evo pogledajte, znači. Šta sam ja to fino uradio. I kasnije nisam imao Gumboot Energy da uzmem flare da bih povratio sve trupe. I ne da ih povratim, nego da ih pomerim odatle. I pogledajte koliko je healtha ostalo. Znači ja sam da se ubijem. Evo pogledajte neke napade na jačih likova. Znači ovaj Josip SD i Josip S, oni su najjači, mislim, to je možda jedan lik, samo ima 2 akaunta. Ajmo da ubrzamo, pošto su tenkovi spori. Ubrzat ćemo malo. 4 puta. To je uništavao, znači, baražem ovaj RL, Rocket Launcher i to. Ok, zašto sam toliko usporio? I da, zanimljiva stvar kod ovih lekara, to jest medika, to je da oni prate vojsku, a ne flare. To je jedna veoma dobra zanimljivost, zato što ja to nisam do skoro znao. I pogledajte koliko medici, to jest lekari, doktori, kako god, pomažu u stvari. Ovi tankovi bi već bili uništeni, da njih nije. Mislim, ne bi uspio da dovrši ovo. Evo malo da ubrzamo. Znači, ja sam ponovio u prošlom klipu. Jedva čekam da dobijem te medike, lekare, doktore, kako god. I evo, pošto sam u prošloj epizodi bukvalno zaboravio da vam pokažem moj task. Evo sada, pogledajte, zove se Srbija. Nedeljno moraju svi da imaju minimum 30 intela. Ko hoće titulu nek je zaradio Fizir 50, ko lider 70. Treba vam 100 victory points da biste ušli. Imam 39 intela i malo mi je falilo za oficira. Ali baš mi je žao što nisam uspio to da odradim. Da. Pogledajte, znači ovaj David. Jeste da nije najveći level, ali ima 104 intela, znači to nije normalno. On je u jednom danu dobio i oficira i ko-lidera. Ja stvarno ne mogu da verujem, svaka mu čast. Imamo samo 19 membera, to nam je dovoljno, čak. Sada sam odlučio da ne forsiram odbranu, jer rekao sam u onom klipu, znači vojska vam je glavni izvor prihoda. Samo nju sad upgradujem i hoću samo da izgradim ovo što mi je ostalo, Iron Storage, Machine Gun i Statue Storage. I ne mogu da skupim ovaj freaking brod. Morat ću na kraju kristal da uzmem, koliko mi se čini. Baš i ne bih to da uradim. Pokazat ću vam u prošlim, znači, Hacksaw. U Hacksaw sam ja uništio, ali dobro, to je bila nameštaljka. Šalim se, nije nameštaljka, nego su mi ostavili da uništim ovo. Opet jeste neka vrsta nameštaljke. Meni su sve ovo raščistili i onda me pustili samo sa 48 zuka da ja uništim ovo. Mogu vam reći da mi potrajalo dosta dugo dok su oni uništili ovaj štit. I tu sam dobio dosta Gumboot Energy. Tu sam dobio otprilike 12 valjda.
ili 18, ne znam. Ne znam točno koliko, mislim da se dobio 3 po jednoj stvari koje se uništi. Tako da sam dobio 18 Gunboat Energy od ovih shield generatora. I da, volio bi da dobijem Weapon Lab. Ja mislim da se tako zove. Evo da ubrzam malo. Da ne gledam onako sporo. Pogledajte koliko je tu vremena trebalo. 3 minuta, ja mislim da je sve ukupno, svo vreme mi je skoro trebalo da bi uništio ovaj glupi štit. I kasnije je ovaj health išao veoma brzo. Pogledajte vi šta je tu zuka. Pogledajte šta, znači bukvalno lete rakete non stop. I ovdje je health veoma brzo otišao. Ne znam zašto kada je imao više od štita, ali dobro. Jedno 30 sekundi mi je trebalo da uništim, da. To je to, vraćamo se nazad. Pokazat ću vam još jednu nameštaljku. Da, meni je nameštaljka. Jeste, to je to. Mada malo to i nije baš toliko velika nameštaljka. Mnogo zvuka mi je umrlo. Poginulo, šta da se radi. Dobro, u svakom slučaju ja sam to uspio da uništim. Znači malo smo gledali operacije. Sad ću vam možda da napadnem Mislim, napao sam je u ovoj operaciji, failo sam malo više. Ali dobro, hajmo sad, ne znam šta bismo mogli da uradimo. Htio sam samo pokazati napade u operaciji. I da, sve su nameštaljke, naravno što bih ja rekao. Jer su mi bukvalno ostavili sve da raščistim. I pogledajte, znači ova 3 lika, oni nisu uopšte aktivni. Ja sad imaju jedno 10 intela, ali nisu uopšte aktivni. Sad nema niko ovo da uništi. Pogledajte koliko healtha ostalo. 50.000. Jedva čekam dobijem smoke, mogu da ih kombinujem sa warriorima, to će biti super. Evo ljudi, počela je kiša, tako da mislim da treba da privodimo kraju. Ovima ljudi kisnu pa da izađem iz Boom Beacha malo da žive. Pogledajte, to ništa te po kiši, šta je kiša za nas, vidi ovi dembelani, šta vi radite tu? Što imaju dobre trendže bre, pantalone, one bermude, da. Želim da upgradem Gunboat na level 14. Mislim da će biti to super. I od statua dobijem 21 Gunboat Energy, što je fenomenalno. Ja čekam i canone i boom cannon čak. Nisam ga ni upgradao na level 2. Ali dobro. Ok ljudi, to je bilo to što se tiče od ove epizode. Malo smo gledali tu napade u operaciji. I gledali moje napade, gledali napade likova iz mog deska. Ako ste visok level, oko 30 level, uđite slobodno u klan Srbija. Jezda ja nisam niko lider niti bilo šta, ali ako obavezno uđite u ovaj klan, kakav klan me spopao više, Task Force. I to je bilo to ljudi što se tiče ove epizode. Nadam se da se svidjela. Ako se ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A tada, pozdrav!